Izuzetno mi je zadovoljstvo da danas najavim potpisivanje ugovora sa bugarskim partnerom AP Investmentom, kojim preuzimamo shopping mall u Varni. Ovo je značajna investicija za našu kompaniju po mnogo čemu. Kao što znate, ovo je nastavak realizacije našeg strateškog opredeljenja da širimo naše poslovanje u zemljama regiona, da ostanemo i postanemo jedna od vodećih real estate kompanija u ovom delu Evrope. Ovom prilikom kupujemo shopping mall od 110.000 kvadrata, vrednost ukupnog projekta je 120 miliona eura. Vi znate da smo mi kao kompanija jako ambiciozni kada je u pitanju realizacija naših projekata i da će to biti slučaj i sa ovim projektom. Zadovoljstvo mi je da kažem da će građevinski radovi na ovom gradilištu otpočeti već sledeće nedelje, da će građevinski radovi izvoditi jedna od najvećih građevinskih kompanija u Bugarskoj, kompanija Planex, i da je završetak radova i otvaranje shopping mola planirano za maj mesec sledeće godine.